Neka blagoslov Gospodin dođe na vas njegovom blagodaću i čovekoljubljem, segda ninji prisni o vijeki vekove. Slava tebi, Hriste Bože, upovanje naše, slava tebi. On je drugi mikrofon, baterijата prestane, zato ovako izgleda. Baterijата ne prekine na drugi mikrofon, zato ovako izgleda. Vaskrsli iz mrtvih, Hristos istiniti Bog naš, molitvom prečiste svoje matere, sveti slani svekolnih apostola, svetog oca Nikolaja Milikijskog čudotvorca, svetoga Jovana Zlatoustoga i svetih ravnoapostolnih Ćirila i Metodija i sveti petozarnih njihovih učenika i molitvom pravednih Bogoroditelja Joakima i Ane i svih sveti da nas pomili i spase kao blag i čovjekoljubi Bog. Vaše visoko preosveštenstvo, arhijepiskope i mitropolite Budimski, administratore Temišvarski, gospodine Lukijane, od imena časnog sveštenstva eparhije Kruševačke i Demehisarske, od imena blagočestivog naroda koji se sakupio, imam čast da pozdravim vas i vašu pratnju koji ste nam došli da nas posjetite, da nam oslužite svetu liturgiju i da blagoslovite ovaj narod. Da kažem da mi je radost velika, nekako izgleda uobičajeno, jer navikli smo da kažemo da je radost, ali više od radosti osjećam i čast što nam danas gostujete, ali kao domaćin ove svete mitropolije, zato što prinosite darove za sve i za sav rod uopšte i blagosiljate ovaj narod koji ima tu privilegiju i čast da upravo vi blagoslovite ovaj narod. Vi ste prošli dosta u životu. Iz jedne male eparhije, kao što je bila Slavonska, sad ste možda u većini, ne većoj eparhije, ali mnogo udobnijoj nego što ste bili u ratnim vremenima u Slavonskoj eparhiji. Svi to znamo da poštujemo, bar oni koji znaju šta je teškoća u životu, jer teškoća u životu nas uči na mudrost, blagorazumije i daje nam iskustvo. Ljudi obično mladi dok su beže od teškoća u životu, ali iskustveno se pokazuje da teškoće nam daju veliko iskustvo. Zato zahvaljujemo vama što sa svim mukama, ali i dobrodoteljima ste došli u ovoj svetoj mitropoliji Kruševskoj i Demehisarskoj da nam donesete blagoslove koje ste stekli u toku života. Blagoslov Božji je jedan, to je bez premca tako, ali darovi u tom blagoslovu su različiti. Tako da imamo privilegiju danas da nam prenesete te darove, vaše bogospasajene ličnosti i da ovaj narod bude zaista u vašem iskustvu i u vašem saznanju uopšte blagosloven i da slavi ime trojičnog Boga kao što dolikuje, kao što ga vi slavite već godinama. Privilegija je da čovek bude sa vama i sa vašim iskustvom i sa vašom mudrošću, zato što u tim godinama u kojim jeste vi ste mnogo prošli i mnogo možete da prenesete blagočestivom narodu. Zato vam zahvaljujemo
u ime svih koje sam prethodno i naveo, u svoje lično ime i želim vam dobrodošlicu u ovoj gostoprimljivoj Kruševskoj demirhisarskoj eparhiji i u ovom hramu koji je hram zavetan naših predaka koji su nam dali mnogo zaloga da budemo dostojni njih. Hvala vam još jedanput i da vam vaš prestoj u ovoj eparhiji bude blagoprijatan. Mogu da kažem par reči? Da. Blagoslovite arhijepiskop i mitropolite Kruševački. Mislio sam da sam video mnogo u životu, a kad sam došao ovde, onda sam video da sam malo prošao kroz život. Ako čovjek hoće da nešto lepo vidi, da zapamti, onda treba da dođe u Kruševo, u vašu mitropoliju i da vidi ovaj grad i da vidi ove svetinje ovde koje su i da vidi živu crkvu ovde koja je. Arhijepiskop mitropolit se znamo puno godina. On je prošao i kroz vatru i kroz vodu. A vi znate, zlato da bi sijalo, ona prođe kroz vatru i kroz vodu. Tako i vaš mitropolit, on je jedno svetilo celog pravoslavlja i svi znaju za njega i čuli su za njega i za njegova trnoviti put. Izabrao uzani put, njime je išao, ali to je put koji vodi u Carstvo nebeskog. Mi bi hteli nekako da stignemo do Carstva nebeskog, da ne uzmemo u krst. A tamo kaže Gospod, ako ko hoće da ide za mnom, neka uzme svoj krst, neka nosi. Pa hvala Bogu, vi ste vaš krst izneli. I meni je drago, evo, što je Gospod blagodario vas i blagoslovio i ovaj narod, i ovu pastu, i ovaj grad, i ovu Kruševo čuveno. Čuli smo za Kruševo, učili smo u Kruševu u istoriji, pa tu je ona prva iskra, varnica ona, koja je pokazala celom svetu da može da se bori, da se oslobodi od sile, makar ta sila bila i na 3 kontinenta, i u Afriki, i u Aziji, i u Evropi, kao što je bilo Otomansko carstvo. Kratko je trajala Kruševačka sloboda, ali je bila iskra koja je svima na Balkanu pokazala, gle, pa to se može. Kad jedno Kruševo može, mogu i drugi to da urade. I pošteni ljudi iz ovog Kruševa prolili su slavu svojim poštenjem, svojim vrednoćom, svojim marljivošću. Kao ljudi, dobri domaćini, sagradili su jedan grad koji, mislim, ceo svet treba da ga vidi. I vi zaista imate čime da se pohvalite ovde u Kruševu, dragi mitropolite. Ja sam došao iz Budimske eparhije i administrator Temišvarske eparhije. Tamo u Budimskoj eparhiji je došao Arsenije Čarnević sa svojim malim jatom, koji dan danas, hvala Bogu, živi. Živimo među Mađarima koji nisu naše vere, ali su tolerantni. I ima i koji drugačije veruju nego mi, ali jedno drugo poštujemo, kao i ovde u Makedoniji, što žive u istim mestima ljudi i druge vere, pa i druge nacije i tako. U Temišvarskoj eparhiji, gde sam 20 i kusur godina, to je jedna zemlja koja jako podsjeća na Makedoniju. Kad uđeš u Makedoniju, kao da si ušao u crkvu jednu veliku, sva miriši na tamjan. I gde god se okreneš, neke velike i male svetinje, gde god ideš, i sve istorijski obeleženo. I to ne, mi kažemo tamo kod nas 500 godina staro. Ovde sve 1500 godina staro kod vas. Juče sam imao priliku da vidim te svetinje koje su ovde prve hrišćanske episkopije i gde su se održavali sabori i gde je hrišćanstvo duboko ukorenjeno u ovaj narod i u ovu celu zemlju Makedoniju. I u svetu sam puno sretao ljudi Makedonce i čudio sam se
Bože, vidi ovi ljudi kako gde god idu po svetu, oni svoju veru čuvaju kao zenicu oka svoga. I budu im mešoviti brakovi i tako svašta, ali ne, oni ostaju to što jesu. Ono što su kao ovi mali primili tu, to zauvek ostaje u njima. I drago mi je, ja sam imao mnogo kolega kad sam učio bogosloviju i škola, kad sam učio iz Makedonije, pa je bilo neko drugo vreme, bio je onaj ateizam, onako borbeni jedan i sve to, a smo svi bili kao jedno. To bih voleo, arhijepiskop i mitropolite, da ostanemo ovako jedno. Da ni jedan vetar, ni jedna oluja, ni jedan tsunami ne može da nas pomeri, ne može da nam ništa naškodi. Hvala vam mnogo za vaše gostoprimstvo i vama i vašoj pastvi, vašim pastirima dobrima i svima koji volite Svetu crkvu, idete u Svetoj crkvi. Ja bih vas zamolio, vaše visoko prasečestvo, da podelite antidor ovom blagočetivom narodu, da uzmem vaš blagoslov. Sa vašim blagoslovom. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. I molitvama našeg arhijepiskopa Jovana, Bože, pomiluj nas.